Tako je, Vanja, za nešto više od sat vremena počinje sednica Skupštine grada Pirota. O tome razgovaram sa predsednikom Skupštine grada Milanom Popovićem. Dobro jutro i hvala vam na vremenu, eto, pred samu sednicu. Šta će danas biti na dnevnom redu sednice? Pa možda je malo neobičajeno i ovo neko vreme kada smo zakazali sednicu i sa ovoliko malo tačaka dnevnog reda, ali jedan razlog je, pošto smo mi u pilot projektu stalne konferencije gradova i opština, gde bi trebali da održimo jedno predavanje, jednu vrstu obuke odbornicima vezano za budžet i portal budžeta, tako da ćemo u okviru same sednice imati takvu jednu tačku gde će oni prezentovati, a i vi ćete biti prisutni i vratno zabeležiti to. Pre toga ćemo imati jednu tačku gde ćemo promovisati novog odbornika. Na prethodnim sednicama je bilo prestanak mandata jednom od odbornika. Sada je novi odbornik po nekom redosledu na listi i znači to ćemo završiti. Zatim imamo jednu tačku, to su imovinski odnosi kod vodovoda gde pravi fabriku vode i tu mu je potrebno sad neka saglasnost grada Pirota da bi oni to realizovali. Isto tako i jednu vrstu dopune ćemo imati vezano u okviru te tačke gde će svi oni koji su konkurisali u prekograničnim projektima da dobiju neku vrstu saglasnosti za korišćenje određenog broja zemljišta ili određenih objekata. Zatim ćemo imati izveštaj od Doma zdravlja, taj njihov finansijski izveštaj. Imaćemo redovno ono imenovanje, razrešenje, tu je kod nekih školskih odbora došlo do promjena i neke komisije kojima je istekao ovaj mandat, tako da kažem, gde će se ponovo formirati, da bi to moglo sve u toku ovoga leta, odnosno u narednom periodu da funkcioniše kako treba. Ko je novi odbornik? Novi odbornik je iz SNS, ja tačno ne znam sad ime i prezime, ali saznaćemo na samoj sednici. Pomenuli ste na početku, dakle, stalna konferencija gradova i opštine i promocija tog budžetskog, javnog budžetskog portala, i to jeste novina generalno. Pa mislim da mi smo i ranije imali neke vrste obuka, ali sad idemo ponovo, što kažu i ovo na novo. Dobro je što smo mi i pilot projekat i što nas uvek tako prepoznaju, pogotovo stalna konferencija, i nama se stalno obraćaju, tako da mislim da će to biti prava stvar i za opštinu, odnosno za grad Pirot, i za same odbornike, odnosno učesnike koji su ovde na samoj sednici. Kada govorimo o drugim merama koje su takođe na dnevnom redu danas? Pa mislim drugih mera posebnih nema, jer bit će ono što je u okviru redovnog rada i ono što je potrebno da bi se dalje funkcija odvijela, tako da ništa posebno i spektakularno neće biti. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i bit ćemo tu da pratimo sednicu. Hvala i vama. Dakle, sednicu Gradske skupštine možete pratiti uživo na našem programu od 10 sati. Toliko za sada iz Gradske skupštine. Vanja.